kreni, ovako kad snimaš. Evo nama naša Dijana u studiju. Dobro jutro, dobrodošla. Znam da voliš da ustaješ rano, ali jutarnji program je tog tipa. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da, jako mi je drago što sam jutros vaš gost. Jeste subota, vikend, ali ja eto, navikla sam da ustajem rano s obzirom da s Amerikom sarađujem i neka je vremenska razlika, 6 sati, tako da... Sitnih 6 sati. Bukvalno nekada i ne spavam. Kad, ja pričamo, sam... kad pričamo o New Yorku, kad pričamo o Kaliforniji i još i više. Da, 9 sati. Ja moram ti pitam, evo vidjeli smo deo spota gdje si zatvorila time, nisi zatvorila, nego prosto si imala priliku snimaš na Times Square-u, pa zapravo i da zatvoriš. To smo imali prilike da gledamo samo u filmovima, kad su neki radnje na Times Square-u ili kad je Nova godina, pa se ona kugla diže, pa tamo bude milion ljudi. Kako izgleda da nastupiš, odnosno da snimaš deo spota na Times Square-u? Pa ja sam se osjećala onako baš moćno. To je neka posebna dozvola ili ne? Naravno, naravno. Ovaj, moj tim ljudi koji broji preko njih 100, na čelu sam mojim menadžerom, imam zapravo 3 menadžera, jedan je glavni, oni su sve to organizovali, tako da ovaj, dobila sam dozvolu. Ne znam kako, bilo je baš teško, ali uspjeli smo dobijemo dozvolu. Jedan deo trga je bio zatvoren zbog snimanja spota. Policija je bila tu sve vrijeme i nekako, eto, imala sam sreće. Da pitala za igrače, ovaj, mislim, dancere u pozadini. Dobro. Ovi, ako se ne vrame, šestorica su bila. Da, šestorica nisu svim kadrovima, ali... Ali reci mi, da se angažuje jedna takva grupa, u Americi može budu ovakvi i onakvi, ali to je ozbiljna investicija. Dobro. Oni su momci koji su ozbiljno uvežbani, koji prate ozbiljne zvezde po turnejama američke, mislim. Tako. I naši ljudi retko imaju priliku da ih angažuju za svoje spotove. Pa jeste, jako retko i jako teško inače doći do njih. Em su prebukirani, kao što kažete, jako je velika investicija i ovaj, jednostavno ne žele da rade sa svima. Tako da ovaj, prvo s doba pregledaju koga ne znaju, ali eto, bili su upućeni u moj rad i moram da kažem da me svi jako podržavaju i da su oduševljeni. Inače, koreograf sarađuje sa Nicki Minaj, usko i sa Beyoncé, tako da to su ipak velike zvezde i meni je čast što su oni pristali svakako, da rade sa mnom, da me obučavaju i uče ovaj, o svemu tamo. Da li imaš želju da budeš na njihovom tržištu? Ne znam da li si ušla, kako posmatraš njihovo... Znaš šta, lepo je tamo raditi, ali oni tebe ne poznaju kod nas. Imaš drugačiji odnos prema ljudima i ljudi prema tebi. Ali opet ulazak tamo negde diktira i garantuje neke ozbiljne stvari. Jeste, pa meni u početku bilo jako teško. Ja sam pre neke 2 godine počela tamo i bilo jako teških trenutaka gde sam ja padala na pod i plakala i rekla sam ja, pa ovo je jako teško, meni ovde niko ne zna kako ću uspeti. Ali malo po malo radila sam spot sa Shaggy-im i to mi nekako dalo više snage i više mogućnosti da postanem popularna u tim muzičkim krugovima. Ne baš onako široj javnosti jer je još rano za to, ali u tim nekim muzičkim krugovima sam već poznata i popularna, tako da to mi je jako pomoglo da i ostali veliki producenti i ovaj, tekstopisi i svi ostali žele da sarađuju zapravo sa mnom i to meni mnogo znači. Jeste jako važna stvar za napredak dalje. Meni je jako drago što sam se ja njima dopala s obzirom da dolazim iz Evrope, iz Srbije, iz male zemlje. Oni čak i ne znaju gde je Srbija, misle da je to Sibir, da je jako hladno, što je samo govorim. Da, pa neka verujem to, šta. I bilo mi je jako naporno u početku, recimo taj akcenat i sve to trebala sam da naučim dok pevam u studiju. Imala sam veliki tim koji me obučavao i bukvalno sam jednu rečenicu ponavljala po 1000 puta da bih ja to uvežbala, da bi to bilo savršeno. Tako da evo sad je sve došlo na svoje mesto i tako da posle spota sa Shaggy-im imala sam ja jedan album koji sam tamo uradila, ali nije mi bio sam nešto savršen da bih ga toliko promovisala. Međutim, ovaj drugi album očekujem dosta zaista od njega i nadam se da će mi publika u Srbiji podržati s obzirom da Srbija je zemlja iz koje sam krenula, u kojoj je sve počelo, tako da ovaj, ja se nadam da su moji ljudi ponosni na mene. Mi držimo palčeve i guramo koliko možemo da to sve bude onako kako si ti zamislila, ali dobijamo i kontra podršku od tebe. Svaki put kad izađe nešto novo ti nam javiš, budeš gost i podeliš sa nama tvoje lepe i radosne momente. Tako je. Veliko ti hvala za ovo jutro. Hvala i vama. Očekujemo te naravno kad god si tu. Da. S vremena na vreme, eto, ja sam tu ili u Njujorku, tako da ja se nadam da će biti prilike da se uskoro pogleda. Ivana, možeš da zoveš? Pa možemo da napravimo neko uključenje sa Times Square-a. Uvek smo raspoloženi nego u našom vremenskom intervalu. Kako oni tamo imaju one studije, jutarnji program vode, pa onda naš u pozadini gledaš. Znaš šta, zove oni tebe da se uključimo, da nam kažeš kakav je saobraćeni tok subotom ujutru na Times Square. Naravno. Da imali gužu, pa da ne kiša. Hvala ti mnogo. Hvala i vama.